Rano je jutro, ali Galileo tim spremno čeka ispred zgrade. Ko je dole? Poštar. Iznenađujemo Feliksa, uspavanog studenta. U našem današnjem eksperimentu koristimo njegovu odeću. Želimo da je operemo. Ali ne u veš mašini, već ovde. Hoćemo da proverimo da li je odeća posle boravka u mašini za pranje sudova jednako čista. Komadi odeće za naše specijalno pranje. Vuneni džemper, majica, farmerke i jedan par čarapa. Vuneni džemper jako se osjeća na cigarete još od Feliksove poslednje posete pubu. Čarape? Bez komentara. Posipamo majicu kečapom i senfom. Treba da postoje i fleke koje moraju da se operu. Na kraju dodajemo malo maslinovog ulja. Ovakva fleka je izazov i za veš mašinu. Vadimo prljave sudove. I ubacujemo veš u mašinu za pranje sudova. Umesto sredstava za pranje sudova, tableta za pranje veša. Na to dodajemo i sredstvo za ispiranje. Uključujemo mašinu na 65 stepeni. Zatvaramo je. Može da počne. Dva sata čekanja. Toliko traje pranje. Konačno, prošla su 2 sata. Rezultat? Fleke od kečapa i ulja su nestale. Čak bolje nego u veš mašini, ali senf je i dalje tu. Nažalost, mašina za pranje sudova nema centrifugu. Odeća je skroz mokra. Pokušat ćemo da je osušimo u običnoj rerni i mikrotalasnoj pećnici. Nešto kasnije, oblačenje čiste odeće. Džemper je vidno pohaban. Hemija u tabletama za pranje sudova mu nije prijala. I za kraj smo sačuvali najbolje, a to je miris. Nije baš ekstrakt limuna, ali ipak je bolje od onoga što smo očekivali. Rezultat testa. Mašina za pranje sudova jednostavno nije prilagođena za pranje veša.